prijavljivo, šta već radio s njima, ne znam. Ali, ovaj, eto, možda nekada bude učinost objavim i dječinu. Ma šta znam, šta? Znaš kako, ja ti nisam opterećena ničim u životu. Ja, eto, napravila sam tu reputaciju da zadnjih 8 godina što god su novinari pisali o meni, bilo je super, ali ti uposle realitija koji, ne znam, ja sam krenula malo da pišem o realitiju, tako da vidit ću kad izaći. Ma čuću tvoju knjigu ja. Pa naravno, ja bih voljela da pišem o ovome ovdje što se dešava, ali to, evo, naravno, ja ću treba ti, mi dozvola za to. Da ću ti, da me citiraš. Vidit ću, znaš, to bi već trebala da bude ozbiljna priča, jer baš bih voljela da, kako ljudi reaguju u realitiju, znaš. Mada što kažem, Mićo, ovaj realiti je bez poštovanja, znaš. Ovakav realiti se nikad prije nije dešavao. Ali to je dobro, zato smo možda i najgledaniji, zato što smo nenormalni. Ali ponovo, i pored svega toga, mislim da ovdje niko nikog ne mrzi. To je moj mišljenje. Pa. Da se ne volimo, ne volimo, ali... Dobro, ja mislim da... Ali da, da nema takvih osoba koji baš... Znaš, to se mržnju neku. Pa, to sam da... Kad je Milan rekao sinoć, za mene, definitivno ovo što ja sad radim, nije ono što je možda produkcija očekivala od mene. Ali s druge strane, i ta činjenica da ako me drže ovdje 2 mjeseca, zanimljiva sam neko. Zazumiješ? Zanimljiva sam tima koji glasaju. Pomakar koji glasaju? 2 čovjeka. Šta znam?